studenti sa Akademije umetnosti. Ja sam Jovana. Ja sam Ana. Ja sam Marko. Mi smo došli da vam pokažemo delimično čime se mi bavimo i šta radimo, da vam pokažemo instrumente, neke naše. Sad možete neko da mi kaže da li poznajete neke instrumente, da me brojite, šta god znate, kogod hoće. Da li ste čuli za neke instrumente, slušali, na primer, ne znam... Eno, neko se javlja? Da. Reci. Ja. Ja sam čuo pa kod televizora. A da li ste čuli možda za harmoniku? Da. Jeste čuli? Da. A jeste čuli za trubu? Da. Da. A jeste čuli za klavir? Da. Jeste videli klavir? Znate kako? Pa, jel znate još neki instrument? Ja znam. Šta znaš? Koji? Ja znam. Ono, kako se zove? Frula! Bravo, bravo! I sada, da čujete još nešto, molim vas, kada čujete našu drugaricu Jovanu da nam pomaže i da kreće da lupka, pomozite joj vi, krenite sa nama. Vas je troje. Dvoje se dogovore, treći prihvata. To je to. To je pravda. Čekam.